Opuštena bleja. Ćao, čao. Ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da radimo otpakivanje i bazno testiranje nečeg novog od Samsunga, a to je ovo. Galaxy Tab A9 tablet. Ovaj model, kao što se da videti, je jednostavan za dnevnu upotrebu i u principu je mali i sladak. Ovo je verzija sa 4 GB rama i 64 GB memorije, što i nije neka jaka snaga, ali za dnevne potrebe kao što su mailovi, malo YouTube, malo filmovi, ništa specijalno, trebao bi da bude sasvim ok. Takva mu je i cena, trenutno je tu negde oko 22.000 dinara, što bi negde bilo recimo oko 150-160 evra, znači donja cenovna granica, i to je to za dnevne potrebe, ne za neke jake korisnike tipa koji rade obradu fotografija, filmove i tako dalje. To već bi bio po mom mišljenju previše slab, ali za malo surfovanje po internetu, malo čitanje novina, vesti, malo gledanje YouTube-a, tu i tamo koja igrica, trebao bi da bude sasvim ok. Pa da počnemo. Izvlači se lepo. Tablet je u nekom filcu, bih rekao. Otprilike, ja mislim da je ovo 7-inčni tablet. Izgleda fino, ali ajde prvo da vidimo šta dobijamo još uz njega. Ovde je standardno Samsungovo uputstvo i USB-C na USB-C kabel. I naravno ima malu kako se zove, iglicu za ubacivanje kartice i za korišćenje interneta. To je što se tiče samog pakovanja. Da vidimo da onda ubacim. Da li ima ovde još nešto? Nema ništa, to je to. Bilo bi lepo da daju i punjač, ali to više nigde ne daju, tako da to je to. Pa da vidimo. Da ga... Ovo je baš čvrsto. Aha, ovde se otvara. Prelep, mali tablet, srebrna boja. Pre nego što ga uključim, ovde je za paljenje, ovde je za pojačavanje i za smanjenje zvuka, i ovde se ubacuje, ja mislim, memorijska kartica do 2 GB može da ga koristi, ali ćemo da vidimo sada kako to izgleda. Da izvučem iglicu. Mislim da nije sa karticom za internet. Ajde da vidimo šta ćemo da dobijemo. I da, kao što se da videti, može da se ubaci jedna kartica, nema dodatak za karticu, za mobilnu karticu, samo za povećanje memorije, što uopšte nije tako loša stvar. Svuda ima Wi-Fi, tako da ne bi trebalo da bude ikakav problem. Što se tiče samog aparata, sad ćemo da ga uključimo, da vidimo kako radi. Ajde, evo ga. Samsung otprilike isto kao i kod telefona, isti startni displej.
prvo paljenje je uvek najsporije. Evo, vidite kakvi su mu okviri, znači nije onaj jedan od fancy, ali je sasvim dovoljno da sa njim možete da radite dnevne poslove. Ja ću sada da instaliram sve što treba da se instalira i onda ćemo da probamo da vidimo kakve je brzine. Za koji minut se vidimo nazad. A few moments later. Ok, sad sam sve namestio, trebalo je nekih pola sata da se prebaci, ali Samsung Switch to jako dobro radi, tako da u principu sad je tablet gotov i ono što mogu u principu da pokažem jeste gotov tablet, u smislu relativno brzo radi, što je jako fino, reaguje relativno brzo, lagan je tu negde, rekao bih, oko 200-250 grama. Ono što je cool jeste da sam instalirao, pored ovih standardnih aplikacija, Instagram, TikTok i tako dalje, malo jače aplikacije i mislim da on u principu jako dobro funkcioniše s njim. Između ostalog, primjer radi Orion TV, aplikacija za programe, za televizijske programe, možete da vidite, evo trenutno je utakmica. Relativno jak zvuk, kao što se da videti. Nema nikakav problem sa prenosom. Vidimo šta ima ovde. Ovde mi je malo slab domet interneta, pa zato je malo i problematično. Ali dobro, u svakom slučaju, kao što se da videti, nemam dometa internet, tako da ne može da uvati, ali dobro, u svakom slučaju da se videti da može da se koristi sa aplikacijom i da to radi kako treba. Izaći ćemo, samo da vidim, možda uzmemo, nemam pojma, nešto da se malo više može vidjeti. Predajem kofer ovoj službi, prolazi kofer, ja odlazim do čekonice i čekam ovaj put za zemlju, ali nadam se da će biti sve u redu. Ne znam, sad neki, šta imamo ovde? Ok, slika, sve super izgleda, tako da u principu ovo je ono što mi daje zapravo da kažem da lepo funkcioniše. Imam primjer radi i jednu igricu koja je malo komplikovanija, pa ćemo da vidimo kako će se na tome pokazati. Znači World War Heroes, relativno jaka igrica, samo da vidimo kako izgledamo sa Wi-Fi-em. Nemam baš najbolji Wi-Fi ovde. Možda bi trebao negde drugdje da isprobam ovo. Ajde da probam na nekom drugom mestu. A few moments later. Evo, došao sam u dnevnu sobu da imam mnogo jači signal da isprobam, pa ćemo odmah i da krenemo da vidimo kako će da reaguje na igricu koja je zahtevna. U svakom slučaju već startni ekran pokazuje da je ok, da bi trebalo da krene.
Da, nema nikakvih problema što se toga tiče. Funkcioniše sve najbolje. Sad da, ubi me. Ali kao što vidite, ništa ne koči, nema nikakvih problema što se toga tiče. Evo, znači tačno radi, iako je igrica relativno zahtevna, tako da u principu što se toga tiče, kao što vidite, tablet bez problema može da hendluje ovakvu komplikovaniju igricu. U svakom slučaju, sad se vraćamo nazad. A few moments later. Opet smo tu. Ostalo je još samo jedna stvar da se uradi, a to je da probamo kako izgleda slikanje i snimanje videoklipova. Evo sad ćemo da napravimo jednu sličicu. Ovdje posle možemo da vidimo sada kako izgleda ta slika. Za tablet ove veličine je relativno cool. I sad ćemo da ubacimo video zapis. Znači imat ćemo Full HD, da bude 30, može. Relacio 12:6, ok. I evo da snimimo malo sa sve zvukom. Ovo je ovako. Šta se dešava ako malo približim, koliko može. Tu je već kreće da bude lošije, ali dobro. Da se videti još. Kako ovo? 10 puta je najviše. Znači 10 puta najviše može da zoomira, ali kvalitet je onako srednje očajan, ali ok. U svakom slučaju, evo sad ste vidjeli kakve videoklipove pravi. Što se mene tiče, ja sam jako zadovoljan ovim tabletom i mogu u krajnjoj liniji samo da ga preporučim. Toliko od mene za danas. Ćao, čao! 1 week later. I evo, posle 5 dana, kratak rezime. Fenomenalan laptop. Do sada mi ne pravi nikakve probleme. Užasno rado gledam televiziju na njemu. Dobro je igrice. Radi dobro sa igricama i u svakom slučaju jedna velika preporuka. Kao što se da vidjeti, slika je više nego odlična, tako da u svakom slučaju ono što bih hteo svima da preporučim jeste da uzmu ovakvu neku maskicu za njega, ovo na preklop, ovako lepo izgleda, može svuda da se nosi, ne košta mnogo, a zaista štiti i izgleda lepo. Naravno, slika samog displeja je fenomenalna, možete slobodno da gledate i otprilike testirao sam nekih 5 sati može da pušta televizijski program bez problema i da vam ostane neki 15 do 20% još baterije. S time sa 80 na 20 da se spustilo. Od mene za ove pare mogu samo da preporučim ovaj tablet, svaka čast Samsungu za dnevno korišćenje, jedan od boljih tableta, malih, a ne mnogo gabaritnih, a jako dobrih i moćnih za korišćenje. Toliko od mene, čao čao!